Ti bi sklonio ovo jaje. Ne. I ćao svima, dobrodošli na naš kanal. Ja sam Jasmina, pored mene je Stefan. Zdravo. I danas vam snimamo čudne kombinacije hrane koje Ljudi vole. tako da, ovo je drugi deo. Da. I hvala vam stvarno puno na svakom pregledu, na svim komentarima. Tako da idemo na video. Prvo ćemo da probamo jeste jedan tost hlebom Dobro. sa nutellom i sa kuvanim jajem. Dobro. Šta misliš? A? Ne znam. Misliš da bude dobro? Ne znam šta da mislim. Nutella, kuvano jaje i još treba da se posoli to. Ja, bože. Ne tero da snimam video. Sad ćemo da vidimo kako je. Okej. Čak ti misliš kako će da bude ova kombinacija? Ne znam, malo sam... Skeptičan? Jesam malo. Nisam siguran da će ovo da bude dobro. Ali... Pogotovo još soda da posoliš jaje. Češ ti da isječeš? Ne može. Već ovako. Znači ovako ja mislim da bi trebalo... Wow, nutella sa jajima. Ekstra, a? Ne, uopšte. Ali lijepo izgleda, a? Ovako nekako nije loše. Pa pitat ću te kad budeš probao. Da. Mislim da smo mi najgori što se tiče. Mi počinimo od najgore kombinacije. Najgore kombinacije. Pa dobro, mislim ima i gore. Sve da probamo, a? Ajme da probam. Ajmo da vidimo da je dobro, nije? Ne se ne sviđa. Ne sviđa ti se ovo? Tebi? Ti bi sklonio jaje. Ti bi sklonio ovo jaje. Ne. Ne, nije. Nego, pa nije loše, mislim, a? Ne, pogotovo so. Koju ocjenu daješ ti 1 od 10? 7. 7, a? Mislim, ne sviđa mi se, ali može da se jede. Onda je ono, okej, može da se jede. Ja sam mislio, ja dam 7, ali ti ako daš 7 i ne jede ti se, a meni ovo može, po meni može da se jede ovo, onda bi morao da dam 8. Ali 8, pa dobro, 8, meni je ovo 8. Što imamo sljedeće? Sljedeće imamo komentar. Milan Pajović, smoki jogurt, ja volim da jedem. On imao najviše lajkova na komentar, znači na prošlom videu, tako da... Koliko ima lajka? 18. 18 lajka ima? 18 kad sam ja pogledala. Aha, dobro. Ajmo da probam. Što je rekao, smoki i... Jogurt. Smoki jogurt. Imamo jogurt. Misliš da je ovaj običan jogurt, a da, najverovatno. Pa, ti ga stavljam. Ja obožavam smoki da jedem. Ja isto. Ja mislim da ovo neće biti loša kombinacija. Pa možda. Ajme da probam drugi. Kako ti je? Meni se sviđa. Sviđa ti se on? Na koji se nisam rekla da imamo, sad ću da vidim koliko, imamo znači 2 ili 3 komentara na što se tiče smoki i jogurta. Otprilike, tako da izgleda da ljudi stvarno vole da jedu. Imamo 3 komentara. Smoki i jogurt vole svi da jedu. Toliko puno? Pa 3 na našim komentarima, da. Wow. Koju ocjenu daješ? Sedmica za jogurt i smoki. Ja ću da dam 9. Za ovo? Da. Stvarno, toliko ti se sviđa? Nije loše. Pa dobro, meni se baš nije toliko da mi se sviđa za 9, ali ne znam. Idemo dalje, mogu da vidim što ćemo zaći.
Imamo još Valerija Martinović nam je pisala, ako želite možete probati margarin sa pekmezom, to volim jesti, ili čips sa jogurtom, običnim tekućim, a čips bude od luka i vrhnja. Može pozdrav u video i srce, obožavam vas. Pozdrav veliki za Valeriju. I evo srce za tebe. Da, i probat ćemo ovo, mislim, margarin i sa pekmezom, to je nešto standardno, to je... Da, to jednostavno ljudi jedu često. Da. Ali ovaj čips sa jogurtom, to još nisam nikad probao. I također imamo 4 komentara što se tiče čipsa i jogurta, to je kombinacija. 4 komentara smo dobili. Wow. Ja ne znam ništa, pošto... I sad vidimo šta je bolje. Smoky jogurt ili čips i jogurt? Čips i jogurt, a? Ajde. Ne znam, meni je ovo isto nekako, ja nisam neki ljubitelj puno od jogurta, pa možda zato nisam se ja. Meni isto ovo može da se jede, ali... Ne znam. Za tebe? Meni je okej. Čak i šestic ću dati za ovo. Šesticu. Ja ću za ovo da dam osmicu. Osmicu? Dobro. Nije loše. Sviđa ti se toliko puno. Ugasila nam se kamera. Bila, sad smo pustili ponovo da se snima. Imamo sljedeći komentar, Lucija Pavić, čips i Nutella. Čips i Nutella? Da. Sad je znači čips, ovako je bilo sa jogurtom malo pre, sad Nutella. Čips i Nutella, mislim da je to puno bolje. Pa moguće. Ja više, sve stvari volim sa Nutellom. Nema nešto što ne volim. I ja je čak. Koji osmicu si dao? Da. To samo mogu ja da jedem. Lomi se. Da, najbolje ovako da uzmemo sa, možda sa nožem, da ne bi nam sve ostalo unutra. Čips. Ovako ćemo. I kako je? Ovo je 9-ka. 9-ka, definitivno. Znači, ona mi je, ko je to napisao, ona je najbolja. Stvarno. Ko je napisao to? Lucija. Imamo 2 zapravo komentara. Od nje ili šta? Ne. Što se tiče ove kombinacije, čips i Nutella, znači Lucija Pavić. Imamo još jedan komentar, isto ako, znači čips i krem. Keti 2003 ili 2003. Verovatno je to godište ili šta god. Uglavnom, tako se zove. Tako da, meni je ovo stvarno super. Sljedeća kombinacija jeste krastavac i Nutella. Vidjet ćemo da li je stvarno dobro. 2 parta. Ovo ne može da se namaže. Znači ti isto? Znači... Krastavac i Nutella. Nije da želim, ali... Misliš da nije dobro, a? Pa ne znam, opet krastavac da nema ukus. Pa... Biće pravo. Gledaj, ovo ne može da stane. Šta kažeš? Pa... Nije mi ni tamo ni vamo. Nije? Mislim, volim Nutellu, samo Nutellu osjećam i kao krastavac. Meni definitivno može da se jede. Definitivno može da se jede Nutella i krastavac. Može da se jede, to je tačno. Ne samo da može da se jede, nego za mene je ovo dobro. Za mene je dobro, stvarno. Ljudi, ako niste probali, probajte obavezno Nutellu i krastavac. Ne, ste ludi. Ne, probajte. Znači, ako niste još probali, probajte, ljudi. Za mene je ovo 6. Za tebe?
Pa, meni skoro 10, 9,5. Nema, može samo 9 i 10. 9. Sad imamo činije. Dakle, pogodite koja nam je sljedeća kombinacija. Ne verujem da ste pogodili. Jeste šta? Coca-Cola i čips. Evo ti za tebe malo, da vidimo ovako. Možda stavimo sad to od mene, čips. Da vidim li može ovo da se jede za doručak ili ne može. Najzdravija, moguće. Da. Wow. Ovo je kombinacija, mislim da boli glava. Ajde, staviš ti. Nešto što me podsjeća na... ne znam kako se to zove. Znaš oni žuti kao musli? Znam. Kako se zove to? Kao musli. Ne, ima onaj žuti. Drugačije se zove. Pa ne znam kako se zove. Pišite nam u komentarima kako se zove. Kao isto musli, ali ovako žut i ovako kao pahuljice dođu. Ovako dođu, pa još manje. Ne znam ja kako se zove to. Meni je ovo... Čips je slan, a ovo Coca-Cola preslatka kao i svaka. Pa meni se to ne sviđa. Mi sviđa ti se? Ne. Ni meni. Ne. Ovo definitivno ne. Šta daješ? Koja? Ne znam, ovo mi nekako četvorka neka. Neka jedna četvorka. Ja bi čak i manje dala. Ne sviđa mi se, stvarno nije lepo. Četvorka, ne? Da. Ajmo na sljedeći, imamo još jedan. Što imamo sada? Ovo nam je sad zadnja kombinacija. Posljednja kombinacija imamo. Dajana Kukić piše: probajte pomfrit iz Meka sa sladoletom od Kit Kata, isto iz Meka, znači bruka. I još neko dole napisao: ja živim od toga bre. Da, ja sam baš ismejala na ovo. Da, ima 5 lajka ima na ovom komentaru. Ali mnogo mi je bilo zanimljivo kad sam počitala da to je muško, žensko, ne znam, uglavnom neko je napisao da on živi to. Žensko je, definitivno. Ne, ovo, Ida Puček je napisala ja živim od toga bre i onako smiley koji kao smejajući se plače od tolikog smeha. Stvarno, pretpostavljam da ljudi mnogo vole sladoled, ja sam jedna od tih. Ja sam kupio, evo nam sladoled. Da se pomfrit. Malo mi se zaledio sladoled, a da nije, dobro je ovako. Još šta kažeš? Pa, ne znam ti? Pa dobro, nije loša ovo, ovo možda se jede. Može. Dobro je. Ja mislim da bi još bilo bolje, pošto nam se već ohladio. Da. Pomfrit. Pomfrit nam se već ohladio, no mislim da bi to... Nije više lep ni sam po sebi. Zato je hladan. Ali ja mislim da bi bilo ovo stvarno dobro. Još bolje nego što je sada. Sigurno. Definitivno. Koja ti nam daš? To dajemo osmicu. To je bila znači posljednja kombinacija. Da. I ako imate vi još neke lude kombinacije i ako stvarno snimamo treći deo od ovoga, napišite nam neke kombinacije u komentarima i možda ćemo u trećem dijelu baš vaše kombinacije da odvojimo i da isprobamo. To bi bilo to, ili? Da, jedem dalje. To bi bilo to za ovaj video. Obavezno ga lajkujte. Ako vam se svidio, naravno. I do sljedećeg puta. Subscribe se na naš kanal. Da. Također nas zapratite na našem Instagram profilu. Ostavit ćemo ovdje kako smo upisani, tamo. I eto, vidimo se u sljedećem videu. Ljubimo vas puno i vidimo se. Ćao!